Ruby, mi moramo preboleti ovo. Lagala nas, samo da bude s nama kao Sardonyx. Varala nas! Jer se ne osjećaš upotrebljeno. Ruby, Safir, kako? To nije bilo lično. To je spajanje, Safir! Šta može biti više lično nego spajanje? Znam da si još uzrujena. O, samo ja sam. Naravno ne. Je ne vidiš da i mene je bijes opsjela. Baš ne vidim taj bijes. Oprostit ćemo Parli da bude bolje za nas sve. Nemoj da glumiš da si iznad ovog svega. Pa jesam. Ne možeš se ljutiti na nju zauvek. Želite da se kladite? Ruby, pogledaj tepih. Ti ne možeš me! Dobro te viditi opet? Također, Stefane. Mora da se šališ. Ostavi me, samo me ostavi. Samo me ostavi na miru. U redu je! Ne, nije u redu! Zašto mi niste rekli da je Safira došla? Šta ste vi nitkovi pričali njima? Ti treba da im oprostiš. Potekli su od zemlje. Izvinite se.